Stres me pogađa najviše u situacijama kada nekako ljudi ne razumeju zašto, ne znam, mislim, ne može sve u meni, mislim, ne mogu sve da držim u sebi toliko dugo da nekada ne puknem. To mora prosto da se voli prvo. Taj posao mora da se voli, da si ti prosto srećan kad neko ozdravi. Specifična jako struka traži mnogo odricanja. Ja nisam zdravstveni radnik, ali sam u jednom momentu bio sam u Nemačkoj i radio sam kao negovatelj u pandemijskoj situaciji. Jednostavno, mi smo ušli, da kažemo, bukli skafandere, ušli smo u nešto nepoznato. Imali kraja, kako će da se odvija, kako se manifestuje to i onda u toj, to je jako nezgodno kada je čovek u nekoj neizvesnosti. Neko ko nije doživeo to i ko nije video tako te stvari, mogu ja da mu kažem, ali prosto ne može da se stavi u moju situaciju. Ljudi umiru, umiru bližnji i onda se pitamo šta ćemo misliti, hoću li ja da umrem možda? Iskreno rečeno, ja sam bio u frci, da li ću možda umreti od tog istog COVID-a. Ja nikom neću reći da mi je teško u smislu da se ja sad nekome, ne znam, ja nikad ne pričam o poslu sa ljudima. Ja to sama u svoje četiri zida rešavam sa sobom, iako to nije dobro. Ali prosto neću nekome da stvaram neki pritisak iz svoje glave zato što meni nešto nije kako treba.